Kao što u osnovnom marketing miksu imamo 4P, tako u formuli ostvarivanja željenih rezultata imamo 4R. 4R su Restart, Refresh, Redesign i Recreate. Ako želite da ostvarite određene rezultate, onda bi bilo zgodno da se upoznate sa ovom formulom, koju ću vam predstaviti na radionici 21. maja. Šta znači RE? Saznaćete na samoj radionici. A proći ćemo zajedno kroz 4 etape ove formule za ostvarivanje željenih rezultata. Radionica je besplatna, namenjena je vama i jedino što je potrebno jeste da se prijavite i obezbedite svoje mesto, jer broj mesta je ograničen. Dođite 21. maja i vas čekamo. Dobrodošli!